malo pregledamo posao, Ševkija. Da malo posao pregledamo, reko. Evo Ševki rođak. Je što da ime? Sve snija u Ševkinu šupicu tam. Vidi se šupa. Sve se vidi i rupa dok. Malo brezulju tamo da vidimo i Brajmovu. Nek iđe ono njemačku. I plavulju. Nek iđe ono njemačku. Malo seći ih tam. Nećemo tamo, tam smrdi. Ovo je Ševkija, zvani Šekla. Šekijiv naš. Evo i čuje kad govori. Sve se čuje Ševki. Gdje Ševko, volama iđe, volama. Gdje da pahne? Ibrahimo rezidencija. Ševka tu iz volama. Ide. Nema što. Ej, ovo i sam njega ti pojeli. Ej, kada će mi njega, nema ono gdje stati. Baš sam govorio. Ha? Govorio mu ti. Ja, govorio da će biti šta. Evo ga. Evo ga majstori. Prekidena rođa.